Ovako ljudi, znači ova jedinica je taj jedan krug strasti, da ga tako nazovem. Šta je strast? Strast je u ovoj priči nešto što vas stvarno neka tema, neka niša koja vas užasno vozi, volite je, želite da pišete o njoj, spremni ste, kako to da prepoznate, spremni ste da pišete o toj temi besplatno, danima, nedeljama, uživate u tome. To je strast. Znači, to je niša strasti, krug strasti, znači ono što stvarno obožavate u neku ruku da kažem, da radite. Neka tema koja vas onako, da kažem, oduševljava. E sad, ova dvojka je konkretno tražnja. Šta znači tražnja? Znači, koliko je neka tema tražena na Google, koliko je to nešto traženo, koliko uopšte ljudi to pretražuje, ne samo tu jednu reč, frazu, sve slične fraze vezane za to. Proći ćemo primere, vidjet ćete na što se tačno odnosi. I treći krug, trojka, je krug znanja. Krug znanja, znači to je ono da ste vi u tome potkovani informacijama ili da makar toliko puno se razumete u tu priču, da čak i kada analizirate neke nove informacije, te nove informacije lako kanališete i možete da stvarate sopstveni sadržaj na osnovu njih. Ovi preseci, šta se desi kad imamo dva elementa, nemamo treći element, evo možete da vidite znači sada ovde, šta je situacija? Znači imamo situaciju da je ovaj XX deo, znači jedinica i trojka, konkretno strast i znanje, znači imamo strast ka nečemu, imamo znanje iz te oblasti, a tražnja nema tražnje. Pukli smo, znači, mislim džabe. Džabe mi to volimo i spremni smo da radimo za džabe, džabe kad je džabe, jer tražnja ne postoji, nema tu ničeg i jednostavno mi to možemo da gledamo kao neku ličnu satisfakciju, uživanje, pražnjenje, šta god, znači lepo je to, super je to i zadovoljit će nas sa druge strane ako zarađujemo sa neke treće strane, ali ako želimo zaradu toga džabe, mislim tu zarade nema, a ja gledam na ovu priču stvarno da kažem kao jedan oblik zarade. E sad, ovi, hajde da ih nazovem kvadratići, presek jedinice i dvojke su jedna jako dobra prilika. Znači, ako imate strast ka nečemu i tražnja je jako dobra, vidjet ćemo kasnije što znači jako dobra tražnja, a znanje vam je nula. Smatram da to znanje možete da dopunite, možete da istražujete, možete lagano da učite, lagano da pišete i recimo ovo je u mom slučaju bila, ajde da kažem, moment možda sa putovanjima. Imao sam tu želju da pišem o putovanjima, tražnja je bila ogromna. Ja sam sad napisao na osnovu ličnog iskustva tekst iz Grčke, Platamon Neipori Leptokarija. Eto, šta je tu bilo moje znanje? Moje znanje ništa posebno, eto, otišao sam, napravio sam neko iskustvo, počeo polako da pišem tekst po tekst, da učim, da prenosim neke svoje informacije i to je počelo polako da radi. Znači, ja ovu trojku nisam imao, ona je počela polako da rasti. I to je nešto što može apsolutno da kažem da bude ok. I sad, imamo opciju dvojki i trojki. Da je nešto jako popularno, a da vi imate puno informacija o tome. Puni ste informacija, jako je traženo, ali strast vam je nula. To je, to je vrlo specifičan moment. Vi morate tu primarno da radite na svojoj motivaciji, da naterate sebe da tako nešto pokrenete. Pa da onda tu krene neki keš, pa da kažete, dobro, sad ovdje ima i para, ja teram sebe da ovo radim, para ima ali morate konstantno da radite na toj nekoj samo motivaciji da celu priču gurate. Evo ja neću više tu dužiti oko svega toga, da znate da na osnovu svega što budemo prošli, svega što budemo analizirali i posebno kada vam budem dao pristup onom kompletnom kursu, ovo ste videli ovaj slajd, tu ima puno stvari i puno će vam toga pasti na pamet i bit će vam bukvalno potrebno 5 života kada bi hteli da radite sve i da prođete sve što postoji. Ali, znam da je to nemoguće i zato od početka prosto pratite te leptiriće u stomaku. Znači, kada prepoznate temu, oblast, celu stvar kojom bi se bavili ili
prepoznate još neku oblast ili još neku oblast, vratite se na ovaj krug, na ove krugove, porazmislite dobro i iz svega toga izvucite neku listu prioriteta i recite, aha, imam osjećaj u stomaku da je ovo dobra priča, sa racionalne strane gledano imam i rezultate analize da je to dobra priča i onda to krenite, da kažem, da radite i time da se bavite, to će vam biti mnogo lakše.